Gospodine Stankoviću, ovde smo na mestu gde ste nekada igrali. Bili ste jedan od ponajboljih fudbalera Radničkog. Odlučili ste se zbog posla za mali fudbal, pa ste onda bili jedan od najboljih fudbalera u malom fudbalu. Sada ste trener kluba za mali fudbal. Gledamo zajedno utakmicu Radničkog, ali koristim priliku da vas pitam, približava se nastavak prvenstva, imali ste i neke trening utakmice, pa evo prilike da kažem. Tako je, već dolazimo već u treću fazu priprema, imamo još par treninga da istrčimo na kej, već prelazimo na onaj brzinski deo i za par dana ulazimo u halu gde ćemo raditi na taktičkom planu malo više i igrati malo više utakmice. Imali ste u Nišu jednu trening utakmicu? Jeste. Pre neki dan smo igrali, pre dva dana smo igrali u Nišu sa ekipom Kopernikusa, ekipom koja je već u onom takmičarskom periodu. Igrali smo sa njima, 4-1 smo izgubili. To je za mene bila jedna utakmica gde sam hteo malo igrače da pustim, da tako kažem, u onom najtežem delu, da malo osete loptu i da vidim šta imamo od povećanja. Eto, sledeće moje pitanje, kako je trenutna kadrovska situacija? O tome smo pričali prošli put, ali imali novih detalja? Nema novih detalja, dva igrača nova, koji mislim da ćemo od Kostića očekivati malo više, dok je Matejić malo mlađi igrač, tako da od njega očekujem u nekom doglednom periodu da se uklopi i da pokaže ono pravo lice. Zna se prvo kolo Wintersport, kada počinje drugi deo prvenstva i koliko ćete mečeva odigrati do tada? Trening mečeva? Trening mečeva trebalo bi nekde oko 4 utakmice da odigramo do tada. A prvo kolo idemo u Nišu, možda i najteža utakmica. Ako to dobijemo, nastavljamo trku sa ekipom Niš 9-2 i imamo u tom prvom ciklusu od 4 utakmica možda i 3 najjače utakmice gde će prelomiti i tu će se znati nastavak prvenstva. Što se tiče trening mečeva? Mislim da ćemo, to najbolji direktor zna, ali mislim da ćemo tu da imamo sa ekipom Koliko ste planirali broj utakmica? Četiri utakmice da odigramo do početak priprema.